Vidimo da li će neko imati sreće da osvoji loto sedmicu i izločimo prvi loto. Na redu je drugi loto broj. Da vidimo sada koji je treći loto broj. U ovom trenutku imamo 1775 kombinacija koje su osvojile dobitak trojka u iznosu od 100 dinara. A sada će izaći četvrti loto broj. Sa 4 pogotka u ovom trenutku ima 173 kombinacije. Vrednost ovog novčanog dobitka je 1000 dinara. A sada ćemo videti i peti loto broj. Imamo 14 kombinacija sa 5 pogodaka i dolazimo do šestog loto broja. O koji broj igrači očekuju za sedmicu? Ukoliko bude izvučen broj 12, imaćemo dobitnika loto sedmice vredne 900.000 evra. I da vidimo koji ćemo broj da izvučemo. Dobitna loto kombinacija u 78.